Muvali smo se davno. U jednom od video priloga koji su sinoć pušteni u Beloj kući, zadrugari su imali priliku da pogledaju razgovor Anje Todorović, Sandre Rešić, Jovana Cvjetića-Cvjereta, Otari Simov i Nenadu Aleksića. Tara pre nego što je diskvalifikovana sedala je pored mene, ja sam pričala sa njom tu, da li i dalje stoji pri tome da se diskvalifikuje. Ja sam joj rekla da ako je već ovdje toliko, da izdrži toliko još 2 mjeseca. U tom trenutku je Jovana rekla Stefanu da nju verenik čeka napolju, ona je meni pokazala da njih dvoje je i rekla da je to razlog. Mislila smo sam da je Jovana to izmislila, da je to laž, posle sam ja shvatila da je između redova gdje ona htjela da povuče da je to razlog, to što je Stefan čeka, objasnila je Anja. Tara je meni ovako rekla za pozivu, bacila se Jovana. Tara je rekla Jovani, Jovana je rekla meni, poručuje Stefan. Ali meni Tara nikada nije pričala da će sa njim da bude, nego mi je samo ovako rekla da je on razlog, poručali misice. Je li ja treba da se kunem sad? Odakle bi to znao, ja bih je napao prvi da to meni rekla. Tara je napala Jovanu, ja sam onda ustao i rekao, ti si meni to rekla, ja sam iskoristio kada sam ustao protiv nje ovdje za stolom, odbrusio Stefan. Ne razumijem druge ljudi koji su dobri sa mnom, koji su čutili, ubacio se reper. To za Stefana što se tiče cele te situacije, Tara je rekla da ne može da izdrži više taj odnos jer je Ša nešto napao, nešto njeno. Ja nisam znala sada za Stefana, znam za priču, znam i za Lazara i za Stefana i sve, ali sada ne jer smo Nenad i ja imali narušen odnos, objasnila je Sanja. Ša je u jednom trenutku onda otkrio da je imao još devojaka dok je bio u braku sa Ivanom.